Dakle, kao član tima Evropa delegacije Evropske unije, tima koje je ekspertskog karaktera, koji broji nekde oko 26 članova iz cele Srbije, naš zadatak je da putujemo po Srbiji, da razgovaramo sa građanima o tome šta je Evropska unija, kako utiče na živote ljudi u Evropskoj uniji, ali kako utiče na živote i građana Srbije. Pre nego što postanemo članica, a i kako će to izgledati kada postanemo članica. Konkretno danas u Pirotu razgovaramo o dve brošure koje su izdate. Jednu je izdala Kancelarija za evropske integracije vlade Srbije, koja govori o mitovima o Evropskoj uniji, a drugu publikaciju izdala je Evropska unija i koja ima naziv Upoznajte Evropsku uniju. Cilj nam je danas da sa građanima Pirota i građankama razgovaramo o tome koje su njihovi strahovi, šta oni imaju da kažu na temu Evropske unije, ali da vidimo koje su to činjenice, koliko je Evropska unija se našla Srbiji i građanima Srbije u poslednjih 17 godina. Neupitno je da je Evropska unija najveći donator u Srbiji, sa preko 3 milijarde eura u poslednjih 17 godina i to važno nam je da napomenemo da se ovde ne radi samo o novcu, da se radi o razmeni ideja i da se radi o razmeni vrednosti koje građani Srbije imaju sa svojim vršnjacima, odnosno sa građanima Evropske unije. Isto tu smo danas ovdje da razgovaramo o problemima, problemima koje se Srbija suočava na putu ka Evropskoj uniji, ali i o problemima koje se možda i Evropska unija suočava. Dakle, ideja današnjeg razgovora jeste da u otvorenom dijalogu sa građanima probamo da ih privolimo ideji, da pristupanje Evropskoj uniji nije samo usvajanje zakona, dakle neće se institucije učlaniti u Evropsku uniju, nego građani. Tako da će građani Srbije jednog dana biti i građani Evropske unije i važno nam je da znamo koje su naše prava i obaveze kako bismo mogli da ispunimo maksimum za dobrobit građana. Ne postoji ni jedna zemlja u Evropsku uniji koja je postala članica, koja je bilo lošije pre nego što je postala članica i to pokazuju svi podaci i mi želimo da imamo jednu spremnu Srbiju koja ne samo da će primati pomoć od Evropske unije, nego da će jednog dana biti u mogućnosti da pomogne nekome drugom. Dakle, suština ovde će biti reči o tome zašto da Evropska unija, je li tako? Mislim da će danas ovde biti jedan otvoren dijalog. Dakle, mi smo, i verujem i koleginica iz vlade Srbije, ja spremni da čujemo i zašto neko možda ima strahove i da li su ti strahovi opravdani i da li imaju neke zamerke koje sigurno stoje. Dakle, postoje mnogo stvari koje možete zameriti Evropskoj uniji, ali iz toga svega proizlazi nekakav izazov koji onda samim tim može i nekako i da se prevaziđe. Mislim da ćemo danas ovde čuti sigurno i poruke građana koji su za članstvo Evropske unije, može da bude i oni koji su protiv, ali ono što je nama ovde važno jeste da vidimo koje su činjenice, šta su mitovi i da napravimo jasnu distinkciju između toga da je nešto mit i da je nešto činjenica i da doprinosi građanima Srbije.